Oni nađu sami kuće. Sami kuće, nađu prodavača, s njim idu kod notara. Kod notara sklope ugovor sa njima. Naš čovjek iz lokalne samouprave koja je ovlašćen da vrši procenu po poreskim ovih normama, on ide, pogleda, izberi, saglasan, ali do 10.000 eura je u pitanju, više ne može preko toga. I za sada sve jedno kako treba. I ponovo apelujem na naše sugrađane, neka dođu, neka se informišu, neka ima uslov zašto, neka kužu. Osim oni koji žele da žive na selu, imaju sad šansu da od strane vlade Republike Srbije dobiju do 10.000 eura da kupe kuću u okućnicu, ono što tamo. Što je stvarno ovo je zadnja šansa da pokušamo nešto da i mi kao lokalna samouprava i vlada Republike Srbije da pokušamo da spasimo sela. Znači što ovo je na sela, znate šta, prosek je to već oko 70 godina i svakog mjeseca se prazni selo, da ne kažem da. Godina. Ja obilazim sela često, vidim koji je problem. E, vidim da kupuju ovi ljudi okolo Pirota. Nijedan se još nije javio za Gostušu, za Dojkinci, za Ržanu, za Suglin, Bazovik, tamo taj deo. Ali tu se okolo, ali tu i gravitiraju ljudi, ti rade, mora živa nešto. I ti ljudi koji dobiju da kupe kuću na selu, oni vjerojatno rade u gradu, rade u nekoj od naših preduzeća. To im je životna egzistencija. Pretpostavljam, s obzirom da vi dajete ovdje samo logističku podršku, da se kasnije ta kontrola radi i od strane ministarstva, da li oni nastavljaju da žive na selu? Da, pa mi imamo obavezu kad su sele da ih obiđemo, komisije, mi smo napravili komisiju, kada znači kada napravili komisiju, oni obiđu ta domaćinstva i o tome izveste ministarstvo. A i ministarstvo ima svoje kontrole koje mogu da kad hoće, to nije sporno, da pogledaju da li to sve vredo, da li ti ljudi tu žive ili ne žive, su kupili samo ovako. Ali ja ne vidim što bi neko kupio kuću da ne žive, mislim, jednostavno. Ali ja sam na strani da punimo sela na nekih prazno, jednostavno. Jako selo, ja grad, jaka Srbija, tako da, to je moj moto. I mislim da je ovo dobra ideja ministarstva za brigu selu i da pokušamo nešto uradimo. Mi dajemo na subvencije puno toga, 56 miliona iz budžeta imamo za poljoprivredu, za agrar. Ali sad i ovo, oni kupe kuće, mi dajemo subvencije, nešto da poboljšamo, da pokušamo da nešto radimo.